i večeras o pokrajinskim izborima u Euronews centru. Dobrodošli. Dobroveče, ja sam Nemanja Milutinović. Za manje od dve nedelje biraće se republička, gradska, ali i pokrajinska vlast. Izbori u Vojvodini raspisani su nešto kasnije u odnosu na izbore na ostalim nivoima, pa je i kampanja bila za toliko kraća. Šta su sve biračima uspeli da ponude u periodu kampanje? Koji su najveći problemi Vojvođana i može li sa postojećim nadležnostima pokrajinska vlast da ih rešava? Sa kim mogu da sarađuju i gde vide sebe 18. decembra? Večeras o tome razgovaram sa Stanislavom Hrnjak. Ona je kandidatkinja Srpske napredne stranke za poslanicu Pokrajinske skupštine sa liste Aleksandar Vučić, Vojvodina ne sme da stane. Dobroveče. Dobrodošli u Euronews centar i kao kad su nam i drugi kandidati sa vojvođanskih izbora dolazili ovde, kažem dobrodošli i u Beograd. Hvala vam lepo. Hajde da krenemo od kampanje. Dakle, kakva je kampanja, rekoh u uvodu, da je ona nešto kraće trajala u odnosu na ove koje su imali na lokalnim nivoima u gradu Beogradu i za parlamentarne izbore, budući da je nešto kasnije da su i raspisani izbori. Je li to bilo dovoljno vremena da ponudite svojim potencijalnim i budućim biračima sve ono što ste želeli? Sve zavisi iz kog ugla gledate kampanju. Iz vašeg ugla. Da. Sa jedne strane, kampanja je prvog dana iznedrila film Ja, Aleksandar, državni gambit i tekstove koji su u režiji Šolakovih medija bili posvećeni temi da li je otac predsednika Aleksandra Vučića zaista. Ali sam vas pitao iz vašeg ugla. Da, upravo to je ono što izbegavamo i što se trudimo ovde da pričamo o ljudima koji su u studiju. Saglasna sam, ali ne možemo prenebregnuti činjenicu da u javnom prostoru nešto postoji. I naravno da ne pričamo o drugim medijima. Saglasna sam i to. Ovo je nešto što se niko nije se trudio da sakrije. Dakle, to postoji. Mislim da su to teme koje su bile nedopustivog manira. Mislim da su kvalifikacije nedopustive za jedan politički i demokratski proces. Sa druge strane, imate listu Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, ili ovog puta Vojvodina ne sme da stane, gde pričamo o periodu koji je od 2016. godine, kada je Srpska napredna stranka sa koalicionim partnerima preuzela odgovornost, do 2023. ili samom kraju 2023. znači tih 7,5 godina, šta je ono što je bila polazna tačka u autonomnoj pokrajini Vojvodini i koliko je praktično za ovih 7,5 godina urađeno u kojim oblastima. Rezultati su ti koji u stvari oslikavaju kampanju koju mi vodimo. A što se tiče vremena kampanje, i sami znate da je već septembar mesec bio mesec kada je otprilike počelo da se govori o toj nekoj kampanji, iako smo letos imali onu situaciju da su bili ti protesti za koje mi smatramo da su bili zloupotrebljeni, u smislu da je nedopustivo bilo da se tako velika tragedija koristi u političke svrhe, no to će građani svakako oceniti. Ali građani su bili ti koji su bili na protestima, tako da ima građana koji misle i jedno i drugo. Kad su shvatili da to nema veze sa to dobrom namerom, nego sa čistom politikom, onda su se razišli, to smo videli svi. Ako imate, samo da završim, nadam se da ću postići da vam odgovorim na sva pitanja. Samo ste vi gošće u ovoj misli, na sve ćete moći odgovoriti. Kad imate rezultate, onda vam je dovoljno i 30-ak dana, ali hoću da vam kažem da je za ovih 2,5 ili 3 meseca koliko se priča, već bila ta neka predizborna atmosfera. Iako u jednom trenutku opozicija tražila izbore, sećate se, letos je prvo bila priča da nije ni slučajno izbori, a onda su tražili da budu raspisani do kraja godine. Ali sam shvatila da je predsednik Aleksandar Vučić video da u stvari šta tačno piše tu, pa je izašlo se na kraju krajeva u susret i sada imamo izbore. I u gradu Beogradu i u autonomnoj pokrajini Vojvodine na parlamentarnom nivou i jednom broju. Da, i sada kada spominjete druge izbore, utisak je da su zaista pokrajinski izbori na neki način u senci republičkih izbora, izbora za republički parlament, pa možda čak i gradskih za grad Beograd. Evo, vi gostujete po medijima, verujem, i u Vojvodini više nego van Vojvodine. Dakle, da li vi delite taj utisak? Rezultat ne može da bude u senci, da vam kažem.
Znači, u zavisnosti od toga koliko ko medija prati i koji mediji, možda stiče takav utisak. Ali ja smatram da on nije opšteg tipa. Dakle, razgovaramo dugo sa našim građanima, intenzivnije sada kada je kampanja, svakako, to se razume. Nekada smo mi bili politička opcija koja prosto nije imala mnogo prostora 2012. u vreme Demokratske stranke da prođemo u bilo kakav mediji, pa smo tada dobili najveći broj glasova. Dakle, nije to a priori ni neophodno, ali bez obzira na sve, dobar glas se daleko čuje, tako da ne mislim da su u sedci. Ko su ljudi koji će činiti listu, kad pričamo o vašoj listi koju ste predali Pokrajinskoj izbornoj komisiji, ljudi za koje smatrate da treba da uđu u Pokrajinski parlament, ko su ljudi imali novih lica, novih imena, podmlađivanja te liste, koliko je to promenjeno u odnosu na dosadašnji sastav? To su pre svega pošteni ljudi. Ljudi koji razumeju da Srbija je autonomna pokrajina Vojvodina, treba da nastave putem razvitka. Dakle, znaju šta je u prethodnih 7,5 godina urađeno, znaju da je 2016. godine AP Vojvodina bila sa prihodima u budžetu od 57,8 milijardi do kraja 2016. to je bilo nekih 61 milijarda dinara, a danas, 2023. to je 122,9 milijarde dinara. Dakle, taj privredni progres, računam da ćemo imati vremena i o tome da govorimo, se jasno vidi. Svi predstavnici lokalnih samouprava na teritoriji AP Vojvodine su praktično, ili većina opština na toj listi. Vi znate da mi na toj listi Aleksandar Vučić, Vojvodina ne sme da stane, imamo i predstavnike koalicionih partnera, ali hoću da kažem da su ovi ljudi koji dele zajedničke političke ciljeve i koji su saglasni u tome da Vojvodina ne sme da stane. Imate li objašnjenje zbog čega nema Igora Mirovića na listi naprednjaka? To je nešto što je iznenadilo mnoge i možda i vaše glasače, ali svakako novinare, analitičare. Dakle, to se komentariše. Pa, to je pitanje koje je onako iz naše perspektive potpuno deplasirano. I to nije prvi, vi niste prvi, naravno. Pogledajte ostale medije i vidjet ćete da je to akcenat, jedan od akcenata. Zašto aktuelnog predsednika pokrajinske vlade nema na listi? Prvo, nema zakonskih smetnji da bi čovjek bio predsednik pokrajinske vlade. Drugo, suština je u politici, u političkom programu i u ciljevima, a ne u kadrovskim rešenjima, znate. Znači, u perspektivi timski, u okviru stranke koje pripadam, razgovaramo i dogovaramo na predsjedništvu, glavnom odboru, dakle, o tim nekim potencijalima svakog pojedinca, šta je ono što svako od nas u skladu sa sopstvenom energijom, obrazovanjem, može da ponudi. Dakle, pokušava da se implementira ta tema, zašto nema Igora Mirovića na listi, kao aktuelna tema ili kao nešto što je deo neke problematike koju mi imamo, što apsolutno ne stoji. Ja bih samo poručila da ne brinite, dobro smo. Dakle, nema nikakvih problema unutar stranke ili nekog sukoba između Igora Mirovića i nekih drugih ljudi koji bi mogli o tome da odlučuju? Ne, naravno da nema nikakvog sukoba, kažem, i to je nešto što slušamo već, nije to sad samo u ovoj kampanji, to je unazad neko vreme, uvek se spočitava to kao priča, a umeđu vremenu se svi oni koji implementiraju takve priče, pre svega mislim, okuplja Dragan Đilas, raspali na delove, a mi ostali celi, tako da vreme uvek se pokaže. Kada govorimo o onome što je Srpska napredna stranka, vi ste spomenuli, od 2016. uradila, šta bi bila najveća dostignuća? Evo, možemo da pričamo, dakle, i za vreme vašeg mandata. Ako se osvrnemo na vaš mandat u Pokrajinskoj skupštini, šta biste istakli da ste najponosniji? Ja mislim da bi nam trebalo zaista puno vremena, zato što bismo mogli da govorimo o svim segmentima društva. Evo, malo čas sam vam rekla da je budžet AP Vojvodine 2016. godine bio 57,8 milijardi. 11 milijardi je 2016. godine bila stopa javnog duga. To je blizu 20%. Mi imamo tokom 2023. godine 3 rebalansa budžeta i završavamo godinu sa 123 milijarde dinara. Stopa javnog duga je 4 milijarde dinara, što znači da je ispod 5%.
To sve govori u prilog privrednom rastu. Vi znate da onaj procenat poreza na zarade i dohodak od 18, odnosno 42,7% je nešto što se sliva u kasu AP Vojvodine. Kad napravimo poređanje između 2016. godine i 2023. tad je to bilo 5 milijardi i 800 miliona, a sad je 38 milijardi. To je mnogo brojeva, verujem, jeste, jeste, i našim gledalcima. Razumeju gledalci šta znači 5, a šta 38. Ako imamo i podatak da je prosečna plata u Vojvodini 20.000 dinara niža nego u ostatku Srbije. Ako imate svakih nekoliko meseci proteste poljoprivrednika koji su upravo žale na taj položaj loš, a mi znamo da moramo da čuvamo poljoprivrednike u Vojvodini zato što Vojvodina može da hrani ne samo Srbiju, već i da ostane za izvoz. Šta to onda sve te brojke znače običnim građanima? Da bi obični građani razumeli šta znače te brojke, moraju da znaju šta smo imali pre 7,5 godina. Ja dolazim iz grada na severu Banata, koji je centar Severno-banatskog upravnog okruga Kikinda. Evo, kad smo kod brojki, 2 milijarde i 100 miliona je bio budžet grada Kikinde, a 50% od tog iznosa je bio zadužen. Bez jedne industrijske zone. Građani su pre 7,5 godina na teritoriji AP Vojvodine bili nezaposleni. 160.000 ljudi na teritoriji AP Vojvodine nije imalo posao pre samo 7,5 godina. Danas je to ispod 90.000. Znate, to su egzaktni podaci. I mislite da od svoje plate mogu pristojno da žive? Ja mislim da posao nije završen. Ali mislim da smo napravili jako veliku razliku. Zato što danas ljudi idu na posao, tada nisu išli na posao. Da li ima onoga što stoji i čeka, kako da ne? Pa naravno da ima. Pomenuli ste poljoprivredu. Pa u tom periodu je budžet za poljoprivredu bio onoliki koliko se sada iz budžeta AP Vojvodine ulaže samo u vodoprivredu. Vi znate da su poljoprivrednici i početkom ove godine legitimno imaju svoje zahteve. Što se tiče pokrajinske administracije, ona je i tekako partner tim ljudima. Zašto? Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, a i drugi sekretarijati raspisuju konkurse. I ti se konkursi realizuju u preko 95% planiranih sredstava. Da ne pričamo sada o svim tim merama, oni su javno objavljani i u poslednje vreme bili vrlo aktuelne. Ali, kako da vam kažem, dakle, ti se brojevi mogu uporediti i videti kakva je bila slika ranije, kakva je sada. To je isto pitanje, sami ste spomenuli, dakle, partner. Nema pokrajinska vlast ovlašćenja da sada nešto uradi za poljoprivrednike da reši njihov status, ali da li im je partner? Da li kada se pojave ispred institucija u Novom Sadu gde protestuju, da li neko izađe, razgovara s tim ljudima i pokušava da bude most između gradske, odnosno, pardon, republičke vlasti i poljoprivrednika? Vi treba da znate, a to se i videlo, da poljoprivrednici koji izlaze i u Novom Sadu na bulevar Mihajla Pupina su u stvari ljudi koji skreću pažnju na svoje probleme. Mi smo i tekako raspoloženi da budemo partneri. Oni su ti koji biraju sagovornika. Znate? Oni su ti koji žele da razgovaraju u ministarstvu znajući nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine. Ali da se u bilo kom momentu dogodi da bilo ko zatraži razgovor, naravno da bi razgovarali, jer znaju da smo na potpuno istoj viziji za razvoj AP Vojvodine i Srbije u celosti. Da. Kad smo kod nadležnosti Vojvodine, to je predmet debata mnogo decenija unazad. Razne promene ustava još od Miloševićevog 90. pa imamo i 2006. ustav. Kako je vaš stav po tom pitanju? Mislim da je važno kao neko ko se takmiči za pokrajinsku skupštinu, za mesto u pokrajinskoj skupštini, da nam kažete. Dakle, kako je vaš stav po pitanju? Da li mislite da bi Vojvodina trebalo da ima veće nadležnosti i veću autonomiju? Mi imamo aktuelan ustav iz 2006. godine. I to je ono što su građani izglasali. I naša je dužnost kao građanki i građana Vojvodine i Srbije celokupne da poštujemo taj najviše pravni akt jedne zemlje. Dakle, nadležnosti autonomne pokrajine Vojvodine su apsolutno usklađene sa tim ustavom. I sada nije pitanje ličnog odnosa prema tome, nego je pitanje poštovanja svega toga. Ako neko misli da može da menja neke stvari, onda bi trebalo da to prosto ponudi i kaže da to je posle procesa. Vi ste, ako se ne varam, i predsjednica gradskog odbora u SNS-a u Kikindi.
Kikindi. Bavili ste se i lokalnom i pokrajinskom politikom. Mislite li da za mnoge probleme morate da kucate na vrata u Beogradu umjesto da ih rešavate? Ma naravno da ne mislim. Mislim, to su stvari koje mi sada slušamo intenzivnije u ovoj političkoj kampanji. To prvo nije tačno. Zato što saradnja s pokrajinske administracije sa svih 45 lokalnih samouprava je na jednom jako dobrom nivou u prethodnih nekoliko godina. Dakle, od momenta od 2016. kad smo preuzeli vlast. Ja ću vam reći da sam se ja suočila sa tim brojevima i situacijom i 2012. odnosno 2013. pošto sam bila član gradskog veća u Kikindi. Mogu vam reći da je bilo jezivo. U tom periodu, do 2016. dok je vladu AP Vojvodine vodila Demokratska stranka i predsednik vlade bio Bojan Pajtić, nismo tri cela projekta dobili za Kikindu. Da. Ono što je zajedničko i toj vladi o kojoj pričate, a i vladama koje su došle i nakon vlade Bojana Pajtića, mislim, kada je vlast činila Srpska napredna stranka, rekli ste da je važno poštovanje Ustava, uprkos tome od 2006. godine, 2008. godine istekao rok do kada bi trebalo da bude donet zakon o finansiranju Vojvodine, dakle 15 godina se kasni sa tim zakonom. Je li imate vi odgovor na to pitanje zbog čega i hoćete li se zalagati ako budete poslanica, verujem da ćete biti poslanica, budući da ste treća na listi SNS-a za pokrajinsku skupštinu, zalagati za to da se ispoštuje Ustav i da se donese zakon o finansiranju Vojvodine? Zato što je to jako interesantno. Rok za donošenje zakona o finansiranju Vojvodine je istekao 31.12.2008. Rekao sam to u pitanju. 2006. pa da, ne ljutite se što sam ponovila tu rečenicu. Od 2006. do 2016. godine je prošlo 10 godina. Ono malo što sam vam promenula, onih 18% poreza i 42,7% poreza, što su inače prinadležnosti koje idu u budžet AP Vojvodine, su u tom momentu kada nemate plan bile na 5.800.000.000. A sada kada imate plan, one dosežu nivo 38.000.000. Pričamo vam o planu razvoja. Dakle, taj zakon koji se spominje, spominje se da bi postojala zakonska regulativa koja bi obavezala sve one koji su u budžetu Republike Srbije da oni naprosto deo sredstava slivaju Vojvodinu. Da, i to je konkretno najmanje 7% republičkog budžeta. Saglasna sam, ali upravo hoću da vam kažem. 7,7% je sada u ovom trenutku kad vi i ja govorimo ovdje. I više od tih predviđenih 7%. A na tih 7,7% je Republika Srbija obezbedila još i građani Republike Srbije 1.000.000.000 evra ulaganja. Znate? Tako da ne zalažemo se za formu, zalažemo se za suštinu, za plan, za rezultate. Suština je da je to predviđeno Ustavom i da to nije ispunjeno. I suština je da ne zavisi tih 7,7%. Dobro je da je preko 7% Ustavi ne zabranjuje manje od 7%, ali da se to na neki način institucionalizuje, da ne zavisi od toga ko je ministar finansija. Zamislite da su, recimo, kao što je bilo do 2016. jedna stranka na vlasti u pokrajini, a druga stranka u Republici i ona želi da ignoriše ovo drugo telo. Iskreno da vam budem, uopšte ne mogu da zamislim to. To uopšte ne mogu da zamislim zato što sam uverena da građani Vojvodine i građani Srbije jako dobro slušaju sve i vide razlike, jako velike razlike. Nekako smatram da sve ono što se vrlo često provlači, naročito da su taj zakon o budžetskom sistemu i svi drugi ovi procenti koje vam ja malo čas spominjam, da uprostimo, da sad ne komplikujemo priču, u stvari daju rezultat upravo ovaj o kome vam ja sada govorim. I nekada mi se čini da se skreće sa suštine problema, sa stvarnih problema, sa stvarnih rezultata i projekata, da bi se postavila neka priča koja je trebala da bude rešena pre 16 godina, a nije. Da li će, ajde sad kad ste spomenuli već probleme i suštinu, šta su za vas suštinski problemi Vojvodine? Mi smo se suočili sa ozbiljnim problemima. Jedinice lokalne samouprave na teritoriji AP Vojvodina nisu imale ozbiljne investitore, imale su zatvorene fabrike. Jedinice lokalnih samouprava su imale jako lošu saradnju sa pokrajinskom vladom. Bila je jako velika nezaposlenost, bili su jako veliki dugovi. Sećate se one famozne agencije, odnosno Razvojne banke Vojvodine koja je obezbeđivala kredite Demokratskoj stranci bez pokrića. Svi problemi koji su, recimo, u Banatu, problem pijaće vode koji je star nekoliko desetina godina, smo
tom problemu smo prišli ozbiljno i evo u Kikindi vam je recimo fabrika 99% završena, treba da krenu suve probe. Napravili smo jako velike iskorake u zdravstvu, jako velike. Kikinska bolnica u ovom trenutku ima najmodernije ultrazvukove, CT aparate. Mi smo prvi aparat koji smo dobili, to nikada neću zaboraviti, 2013. godine u vreme Demokratske stranke stigao je servisiran CT aparat iz Pančevačke bolnice. I kad su došli ljudi iz Vinče... Kad spominjate zdravstvo u Kikindu, samo, mislim, podsjetio bih vas, ipak nismo u 2017. godini. Dakle, 7 godina nije mali period. Stalno se vraćate na period vladavine Demokratske stranke od pre 7 godina. Naravno da moram da se vratim. Moramo da pričamo i o vašoj odgovornosti u poslednjih 7 godina. Pa naravno da pričam. To je bilo zanimljivo pitanje u medijima. Dakle, Bojan Kostreš iz LSV je baš u toj stolici gde ste vi sada rekao kako se klizalište se pravi, a postoji samo jedan ortoped. Ali ja ću vas najljubaznije zamoliti da me pustite da završim tih nekoliko rečenica. Kadar Lige socijaldemokrate Vojvodine je vodio Kikinsku bolnicu. Ako hoćete da dobijete specijalistu i ako znate da za tu specijalizaciju treba 5 godina, onda morate da znate, mnogo ranije, ne danas, kako hoćete da vam izgleda jedna bolnica, ovog puta Kikinska. Pritom mi imamo ortopeda koji radi, imamo jednog dečka koji je takođe doktor, koji je ortoped na specijalizaciji i još uvijek prisutan u Kikinskoj bolnici, i jednog mladog kolegu izuzetnog koji svoj specijalistički rad polaže za 2 ili 3 nedelje. To je ključna razlika kada imate plan i kad nemate plan. Da biste dobili bolnicu koja ima dovoljan broj specijalizacija, a u to vreme kada se i Liga socijaldemokrata Vojvodine pitala da li će da angažuje, da li će da ima 2, 3, 5 ili 7 specijalista, hoće li se raditi nabavka svih potrebnih aparata ili ne, oni su sedeli skrštenih ruku na blokiranom računu. Sada mi imamo 53 specijalizacije. U vreme kada se pitala Liga socijaldemokrata Vojvodine, imali smo 9. Samo da zaključimo, dakle, sa koliko ortopeda Kikinda će dočekuje otvaranje klizalične sezone? Kikinda očekuje otvaranje klizalične sezone sa dva specijalista i jedan ortoped koji radi dugi niz godina. Ja uopšte ne negiram da mi imamo problem. To nije sporno. Nama se događa da naši Kikinđani u vreme kada nam je, recimo, lekar izašao iz dežurstva, idu u Zrenjanini. To nije sporno. Mi to uopšte ne krijemo. Ali ja vam kažem, to je posledica nemara od pre nekoliko godina, jer ne možete da napravite lekara specijalistu za 3 meseca. Morate ipak da se strpite 5 godina. Da. Prema nekim procenama, i sami ste spomenuli to pitanje, veliki broj Vojvođana nema pijeću vodu. Zrenjanin je na neki način simbol toga. Pre 20 godina je zabranjena voda iz česme za piće. Kada će ovaj problem biti rešen? Vrlo uskoro. Bilo je problema, to je tačno. O tome se govorilo u javnosti, to niko ne krije. Naprosto smo mi kao Srpska napredna stranka sa onom političkom platformom koju smo imali rešili da se suočimo i sa najtežim pitanjima. Banat ima takvo zemljište, nije isto zemljište u Banatu i u Šumadiji. I ovo je pitanje koje je staro 40 i 50 godina i ono što je istina, niko se ozbiljno do nas tim pitanjima nije ni bavio. A mi smo ušli u rešavanje tog problema, to je proces, potrebno je pripremiti sve kompletno, to su visoke tehnologije i mi očekujemo da sad zaista završimo ovu Kikinsku fabriku vode iz Zrenjaninska, koliko ja znam, je pri samom kraju, ali uopšte ne želim da licitiram sa datumima kad to kreće, jer prosto je sada pitanje rešavanja zaista problema pijaće vode prioriteta. Uz sve one o čemu smo pričali dalje, ulaganje u obrazovanje, u privredu, podizanje potencijala naučno-istraživačke delatnosti. Vi sada u Novom Sadu imate Biosens, niste imali, imate naučno-istraživačke centre, imate ulaganje u obrazovanje. Ja kad sam došla na mesto člana gradskog veća, naš budžet je samo ustanovama obrazovanja bio dužan i za prevoz učenika 70 miliona. Telefone im nisu plaćali. Da, vi ste bili predsednica odbora za nauku i obrazovanje. Ja sada u Skupštini Vojvodine vodim odbor za obrazovanje i nauku, da. Dobro, kažem bila zato što su izbori sada zbog toga.
Koji su još problemi Vojvođana koje ćete prioritetno rešavati? Kanalizacija je takođe jedan od problema za Vojvodinu. Prema različitim analizama, da ne licitiram, mogu i da kažem izvor informacije. Dakle, profesor Odseka za hemiju Prirodno-matematičkog fakulteta u Novom Sadu, Božo Dalmacije, kaže da je pokrivenost kanalizacijom 40 do 45, najviše 50%. Je li to jedan od prioriteta za rešavanje? Sigurno da jeste. Ali mi možemo samo da merimo 7,5 godina. Koliko god možda iz vaše perspektive to delovalo jako dugo, ne pričamo o 27 godina, nego pričamo o 7,5 godina, a kada dođete u poziciju da vidite šta je ono što sve nije, pa onda pravite listu prioriteta šta morate, onda se i na toj listi nalazi također rešavanje pitanja kanalizacije, ali vi znate da postoje projekti iz Zdrave Srbije, znate da je pokrajinska vlada u saradnji sa ministarstvima i mi ćemo u perspektivama gotove projekte i kad je Kikinda u pitanju to staviti na listu prioriteta jer smatramo važnim, naravno i zaštitu životne sredine, ali kako da vam kažem, to vam je ta lista o kojoj vi govorite, pa sad kazat ćemo, aha, dobro, treba nam još 7 specijalizacija, treba nam još jedna angiosala, treba nam jedan mamograf, treba nam ultrazvuk. Ja sam se obradovala kad sam čula da naše bolnice sada imaju zaista najmodernije ultrazvukove sa, ne znam, u Kikinski je sada stigao na ginekologiji koji je proizveden 2022. godine. To su stvari koje mi nismo imali. Da li postoji i dalje lista čekanja? Pa da, pa mi o tome pričamo. Dakle, mi nismo rekli da je sad sve završeno i tako dalje, nego pričamo šta je ono što smo zatekli, od čega smo se odmakli, šta smo uradili i šta je plan za dalje. Da. Gde vaša lista vidi sebe 18. decembra? Pre svega moram da vam kažem da mi smo vrlo iskreno i posvećeno radili u prethodnim godinama. Ja sam uverena da narod ne greši. Ja sam uverena da građani jako dobro sve čitaju i vide. Jako dobro prave razliku između onoga ko mrzi, ko nema političke platforme i ko priča o rezultatima. Dakle, vi sada imate s jedne strane opoziciju koju okuplja Dragan Đilas, bez obzira da li pričamo o vojvođanskom nivou ili pričamo o Srbiji. Videli ste, svi su to rekli, više niko ne krije. Dakle, bez obzira da li je to takozvana desnica, gde su Boško Obradović i Milica Zavetnica ili je to Dragan Đilas koji okuplja sve ove prozapadne stranke. Oni su ljudi rešili da idu na jednu stranu, građani biraju da li će se vratiti u prošlost, mi imamo iskustva s tim ljudima, to nisu nova lica na političkoj sceni, ili će birati da ovo sve o čemu vi i ja sada razgovaramo se nastavi dalje, razvija. Mi ćemo se potruditi da iskoristimo još ove dve nedelje i da zaista razgovaramo s građanima i predstavimo se. Očekivao sam neki konkretni odgovor, poput verujemo da ćemo sigurno pobediti i tako dalje. Ja verujem u građane, znate. Izbori su prilika da se svi predstavimo, a oni ocene. I kad vam kažem da verujem u građane, onda zaista verujem da znaju ljudi da naprave razliku između onoga što ne postoji i što smo videli u prošlosti i onoga što ih čeka u budućnosti na osnovu ovih godina, koliko imamo, sve zavisi da li pričamo o AP Vojvodina, Republici Srbije. Spomenuli ste koalicijne partnere, oni nisu novost, to su ljudi s kojima ste i prethodnih godina izlazili na izbore, a ko bi mogli da budu vaši eventualni koalicijni partneri nakon izbora, dakle kada se bude formirala vlast, ukoliko vaša lista bude osvojila većinu, ko bi još tu mogao da bude vaš partner? Mi smo pre svega u koaliciji sa narodom. To je verovatno odgovor koji vas ne zadovoljava. Pa verujem, ni građani, ni gledalci. Građane sigurno da. Mogu da vas pitam i konkretnije. Ne, reći ću vam, ja sam vas pitanje razumela, nema problema, samo me pustite da zgovorim. Mi jesmo u koaliciji sa narodom zato što smo na dnevnom nivou u komunikaciji sa njima. Kako ja to mislim? Mislim da kada razgovarate sa građanima, onda tačno znate šta njih muči. Tačno znate šta u ovom trenutku možete da rešite, a šta ono što možete da rešite za godinu, za 6 meseci, za 2 godine ili u perspektivi. Šta je realno, ali šta ne. Savez vojvođanskih Mađara je zaista koalicioni partner koji je već postao tradicionalan. Nažalost, mi smo u ovom mandatu izgubili predsjednika Skupštine AP Vojvodine, gospodina Ištvana Pastora, koji je zaista bio izvrstan, pre svega čovek, jedan vrlo mudar političar. Imali smo jako dobru saradnju. Mislim da je jako važno da iskoristimo predizbornu kampanju, da predstavimo naše programe i naše rezultate. Tu pre svega mislim na našu listu, na kojoj su i koalicioni partneri koji smo bili u prethodnom mandatu.
Tako smo se dogovorili, tako izašli. Sa tom platformom za budućnost ćemo ići do kraja, a potencijalno posle izbora, kako da vam kažem, to nisu stvari koje su trenutno aktuelne teme. Pa dobro, ali biće vrlo brzo za dve nedelje. Ja sam saglasna, ali prvo moramo završiti izborne procese. Pitam vas to između vas u SNS-u naljutio onaj snima koji se pojavio na jednom događaju da je član Socijalističke partije Srbije pevao uvredljive pesme protiv predsjednika Vučića. Mislim da je vrlo neprimeren i vrlo nedostojan. Oni su se izvinili koliko smo čitali da su isključili tog čoveka iz stranke i razrešili svih funkcija. Ne mešam se u njihove unutrašnje... Predstavljaju prepriku za neku saradnju nakon... Ne mešaju se u unutrašnje stvari drugih političkih partija, niti je to fokus našeg interesovanja. Oni treba da predstavljaju sebe onako kako oni misle. Ja mislim da je to bilo vrlo neprimereno, nedopustivo na kraju krajeva. Šta će oni sa tim uraditi, ne znam. To je stvar njihovog internog dogovora, ali u ovom trenutku jedini fokus koji mi imamo to je da predstavimo građanima šta smo uradili, da pričamo o tim rezultatima, da se izborimo za svakog čoveka, da nastavimo da se borimo za autonomnu pokrajinu Vojvodinu, Republiku Srbiju. Dakle, to su stvari koje u stvari nama pažnju zaokupiraju ovih dana. I za to imate još nešto manje od dve nedelje, pa onda na izborima srećno. Hvala vam mnogo što ste bili večeras gošća emisije Euronews Centar. Gošća Euronews Centra bila je Stanislava Hrnjak, treća na listi za Pokrajinsku skupštinu sa liste Aleksandar Vučić, Vojvodina ne sme da stane. Mi se vidimo i sutra. Laku noć.